U današnjem videu učimo glagol machen. To je jedan od najbitnijih pravilnih glagola u njemačkom jeziku. Krenimo sa glagolom machen. Značenje glagola machen je raditi, napraviti ili obavljati neku aktivnost. Navedimo po jedan primjer za svako od tih značenja. Was machst du? Što radiš? Ich mache Frühstück. Pripremam doručak. Er macht Sport. On se bavi sportom. Konjugacija glagola machen je jednostavna. Razlog tome je što je to pravilni glagol, a svi pravilni glagoli u njemačkom jeziku imaju jednaku konjugaciju. Ponavljajte sada za mnom. Ich mache. Du machst. Er, sie, es macht. Wir machen. Ihr macht. Sie machen. Da bi vam bilo lakše zapamtiti konjugaciju svih pravilnih glagola, trebate naučiti nastavke. Označeni su plavom bojom. U ovom trenutku pauzirajte video i probajte ovo još koji put pročitati. Ove nastavke naučite napamet, tako da ih možete primijeniti i kod ostalih pravilnih glagola. Ponovimo još jednom konjugaciju glagola machen prije nego krenemo na vježbu. Ich mache. Du machst. Er, sie, es macht. Wir machen. Ihr macht. Sie machen. Prije nego krenemo na vježbu, ako niste do sada pogledali videa sa modalnim glagolima, obavezno ih pogledajte, jer bez modalnih glagola ne možete pričati njemački jezik. Točnije, pomoću njih govorimo što želimo, trebamo, smijemo, moramo, možemo i puno više od toga. Odlično! Sada možemo preći na vježbu. Da bi bilo zanimljivije, napišite vaše odgovore u komentare prije nego ih čujete u videu. Puno zabave pri vježbanju. Prva rečenica. Točan odgovor je: mache. Ich mache Frühstück. Točan odgovor je: machst. Du machst eine Pause. Točan odgovor je: macht. Er macht Sport. Točan odgovor je: machen. Wir machen Hausaufgaben. Točan odgovor je: macht. Ihr macht Musik. Točan odgovor je: machen. Sie machen einen Plan. Da li si već pogledao video sa glagolima sein i haben? Ako nisi, pogledaj ga, jer to su dva najvažnija glagola u njemačkom jeziku. Bravo! Ako si sve točno odgovorio, odlično ti ide. A ako nisi, ništa strašno. Samo ponovi video i sve ćeš brzo zapamtiti. Sada smo naučili jedan od najčešćih glagola u njemačkom jeziku. Lajkaj video i aboniraj kanal da ne propustiš buduće videe za učenje njemačkog jezika.